Bolonjeze možda nisu, ali po mom ukusu itekako jesu. Ovdje vam ostavljam recept za brze vrhunske špagete kojima će se svi oduševiti. Špagete ne treba da ti pričam kako se kuvaju, bitno je samo da ne stavljaš ulje u vodu, nego samo so i kuvaj po uputstvu na pakovanju. U drugoj šerpi ću malo propržiti crni luk, a onda i šargarepu. Zatim ću ubaciti i 500 grama junećeg mlevenog mesa od vrata i to pržiti dok meso lepo ne porumeni. Ako je potrebno dodati malo vode od kuvane testenine, onda dodaj malo soli, bibera, suvog začina i mlevene slatke paprike. Lepo to izmešaj pa dodaj pelat. Možeš i domaći kuvani paradajz, ali ja sam se opredelio za pelat. Možeš ga izblendati štapnim mikserom kako komadi ne bi bili krupni. Onda promešaj pa kuvaj jedno 5 minuta. Posoli još ako je potrebno pa dodaj na kraju origano i bosiljak. Još ako imaš sveže onda je to pun pogodak. Na kraju isključi šporet, procedi testeninu i ubaci u sos. Opet izmešaj, serviraj i navali. Sačuvaj ovaj brzinski recept jer će ti se sigurno svidjeti. Prijatno želim.